Zdravo. Zdravo, kako si? Dobro, i ti? Dobro. Odlično. Jagodka? Da, da, može. Da, može, hvala. Ne, ne, ja pa mislim tada, ali imaš ako sadaš. Okej, okej, hvala. Da ne padne, razbiraš. Odlično. Ovo jabuka. Što je deset? Velite? Da se dene ne sitno? A, da, da, da. Pobedite. Hvala. Hvala, čao, čao. Pobobo dan.
je ovo? Nečim ovaj se odrvača? Ha? Nečim me? Ti mi kašta bende? Ha? Ti mi kašta bende? Thank you.
Thank you.